ispričam nešto. Internet. Da. A samo sam hteo da kažem nešto. Onda sam vidio grupu od njih 22 mladi ljudi. Znači, 2 frajera i 20 devojaka. Ali oni, znači, imaju neku dance tačku levo-desno, ali su, znaš, tako uvežbani. Znači, da oni imaju svest, da nema tu, znači, glupog, disharmoničnog isticanja i sve to. Znači, da postoji harmonija u nama, ali ta harmonija je, kako ti kažem, potisnuta zbog divljaštva, jer ti oni, naš divljaštvo je lažna sloboda, oni kao možeš sve da radiš i onda čekaju da te ukebaju, da te drže za napravljenu grešku, da te ucene, da te ubiju pojam, da ti pokaže, pa vi kakav si, pa nije to za tebe. A nije istina. Znači, svi ti mladi ljudi koji imaju, nekog dara, znaju jako da se predstave ozbiljno, a da niko, ne uloži kintu u njih, osim njihovih roditelja, tako i sa ovim Đokovićem i sve to. Znači, dečko je ono, alal vera. Da.